Jutro mi je pesanje da se vidi munješta kolas počne da ovaj istuku. Jako lepa štuka. Izuzetno. Ovo sad ćemo ono kada skačem. Nisam puno postavio. Ova se ne bi odskačila. Da je, ne znam šta. Ali je štuka jako, jako lep i dobar komad. Po tradiciji. Poljubi. Otvori se, poljubi i pusti. Poljubo se je dobila, samo da je ovo kako se lepo potploji. Ode, ajde, ode, svaka čast.